Майка Ане Волш за Блиц открива нове детали из живота ќерке. Открила ја е брачну тајну само месец дана пре нестанка. Када е Ана била у Београду у периоду новембар-децембар, рекла ми е да жели да више времена проводи са децом. Поменула е и Брајана. Рекла е да се променио. Да е одсутан, замишлен и да то више не може да поднесе, прича за Блиц у својој најпотреснијој исповести до сада Миланка Љубичић, мајка Ане Волш. Београдјанке која е нестала у новогодишњој ноќи у Америци, а коју е, како се основано сумња, брутално убио супруг Брајан. Сломљена од бола, погнуте главе, Миланка е нам ја отворила врата свог дома и едва изустила Миланка е за Блиц причала о Ани, њеном браку са Брајаном, али и потрази за њеном ќерком. Наглас и изговарала своје мисли, тумачила информације које е прочитала у медијима, јер како каже, само из медија сазнае шта се дешава. И после свега жели да верује да ће добити лепу вест. Живи за то да још само једном чује глас своје ќерке и не губи наду, иако је сваким даном та нада све тања. Ја сам била тамо у Америци 3 пута, све заједно 16 месеци. Много сам времена проводила са Брајаном и њом. Он је бринуо о њој, деци, мени. Ана се смејала стално. Он се смејао стално. Никада не бих помислила да може да јој науди. Ја могу да разумем и да се посваѓају, али да ја учини нешто тако страшно, да се реши тела. Прича Миланка сломљена од туге. Миланка е кроз вишесатни разговор са нама тумачила догађаје који су предходили Анином нестанку, али које у време дешавања није разумела као црвено светло. Мислила е да Брајан и Ана имају проблеме, а да су ти проблеми због Анине желје да више времена проводи са децом, док је Брајан био против. Она је била са старијом сестром у Београду и тада ми је Ана једном приликом поменула да је Брајан чудан и замишљен и да она то више не може да поднесе и да жели да више времена проводи са децом, прича на Миланка. Тада је предложила да пође са Аном у Америку, али јој ћерка није одговорила. 20-ак дана касније, Ана јој је послала нестрпљиве поруке у којима је моли да дође колико следећег дана. Грубом игром судбине, Миланка није могла јер је морала да узме терапију од доктора. Предложила јој је да дође 2 дана касније, Ана јој рекла да ипак не.